ne, da je ugradila koji gram mozga, razumeš, nego silikone. Dan 54. 11.21. U dvorištu pored bazena su Giancarlo, Ivan, Nikola, Sava, Daliborka i Dragana. Prošla su tri dana od kako je počeo nedeljni zadatak paukova mreža. Nedeljni zadatak podrazumeva da ukućani ne pomeraju razapetu mrežu. Zvuk zvončića označava grešku. Svaki ukućanin ima pravo na tri greške dnevno. Od uspešnosti u izvršavanju nedeljnog zadatka zavisi visina budžeta kojim će ukućani raspolagati sledeće nedelje. Joj, da hoće ovo poskidat, bar da čistimo kuću. Ma neće ovo da skidaju. Potprilike da neće, hoće da nas muče. Pa i treba. Nismo se trudili. Ja sam se, Bogam, do juče trudila. Baš sam se trudila, ali od juče nisam. Kuku meni. Šta da se trudim kada vidim da smo normu ispunili i otkud? I šta onda da se trudim ja sama? Ja i Dragana i Daca smo se baš trudile, ali... Pa trudila sam se i ja. Pa dobro, svi su se u početku trudili koliko su mogli. A ja kad sam videla da su počeli ovako, da šta se ja budala. Nisam, brale. Pa kaj, do juče smo se svi... Ne, ono, ceo dan ne zazvoni mi ni jednom. I onda pet puta u minuti. Ajde, iskuliraš svaku situaciju, znaš da si već ispunio sve, ali i dalje se trudiš. Pa tu su zvockale svi redom, pa sam ja opet se provlačila, šta ja znam. Ali onda kad su baš uzeli ovako, pa tresne... Da, nema tog niša. Ali, Boga mi, dobro. Pa onda... Imaš li devojku, Ivane? Ne. Ti? Pa imao sam, više nemam. Šta, zbog ovog velikog brata? Ne, pre toga. Zabavljao sam se sa jednom nemicom. Moraš da navikavaš da ideš ranije u krevet kad i mi. Moraš da navikavaš da se obučeš odmah čim ustaneš, jer vidit ćeš kakvi će biti zadataka sve. Vidit ćeš. Moraš da budeš spremna za par sekundi da se obučeš. Uvek moraš da imaš naveče kad ležeš, spremi ono što ćeš sutra da vučeš. Kad budemo imali zadatke, kao sad recimo što smo prošli imali, ali to je uvek takvi su zadaci. Da. Recimo mi se skinemo i legamo. Tamam zaspijemo. I ona zasvira, moramo da idemo, ena ide ispred nas sa bubnjem, mi za njom u tuto komplet. Ako neko zaboravi nešto, kao sad što Nikola nije hteo, odmah gubimo zadatak. Da, da. 12.02. Veliki brat je sve ukućene okupio u dnevnoj sobi. Nema veze kad se ti govorim, veliki brat, dragi ukućeni, pleve za kombinacije. Prvom učenja Aleksandra, Sanja i Sava su imali novonedeljne nominacije, što znači da neće biti nominovani, ali imaju pravo da nominuju ostale ukućene. Veliki brat potvrđa ukućene da se nominacije tajna i da je svaki razgovor njima najstručnije zabranjen. Veliki brat poziva Aleksandru u ispovedanicu. Ja sam prva. Kako se ne zovem? Sandra. Ajde, bre, otvori se zove. Kako sad ne zovem? Aedin. Da završim odmah. Aleksandra, veliki brat želi da zna koje dva ukućenina nominuješ ove nedelje. Reci ime prvog ukućenina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Prvi ukućeni koga nominujem je Nikola. Ne smeta mi ništa posebno kod njega, ali nekako mi je težak, nekako baš mi ono... ponekad. Ne uvek.
A drugi ukućanin koga nominujem je... Eto, recimo Ivan. Mada, nikakav poseban razlog sem toga što je totalno nečujan. I mislim da ovaj, da on sigurno ovaj, neće izaći iz kuće. Biće kraljica trotoara. Dalburka Milanković. To kad se pevao Drage. Veliki brat poziva Dalibor Milanković. Milanković. Daliborku Milanković. Joj. Veliki brat poziva Daliborku iz Milanovića. Velika sestra poziva Dalibor. A, žena je. Dobio teško sestra. Jeste. Koje dva ukućanina nominuješ ove nedelje? Prvi ukućanin koga nominujem je Giancarlo. Razlozi su što jednostavno ta njegova priča hodi u neki beskraj, beskonačnost i mislim da zamara veći deo ukućana. Drugi ukućanin koga nominujem je Jadranka. Jer mislim da još uvek nije uspela da prevaziđe tu neku barijeru i mnogo vremena provodi sa suzama. Dosta plače i dosta joj nedostaje taj spoljni svet, to jeste njena deca. I dosta ozbiljno shvata zadatke, stresno jednostavno to sve preživljava. Veliki brat je pozvao Draganu u ispovedonicu. Bravo, Daco, izlaziš sa osmehom. To su prvi put. To su neki noviteti. Nije, naučila sam se i prošli put sam. Istrenirala sam se. Izvali su ga, Edili. Kje ima temperaturu 100%? Ti si pršle. Prvi ukućanin koga nominujem ove nedelje je Giancarlo. Ja mislim da su razlozi jako poznati. Što sam čula, znači neku uvredu na moj račun što je neki dan zbio. To nije uopšte ni fino ni pristojno. Međutim, to nije jedini razlog. Jednostavno, čovjek me nešmeka. Drugi ukućanin koga nominujem je Nikola. Ja mislim isto da su razlozi poznati. Ne volim njegove provokacije, što želi da posvađa sve ukućane, pokušava, znači, da sve nas zavadi. Ne mislim da bi bilo najsretniji kad bi se svi ovde potukli. I zbog njegovih špekulacija, što me prvo povezivao s Ivanom, sad sa Savom, ja mislim da su moji razlozi jasni. Pošto je Dragana izašla iz ispovedonice, veliki brat je pozvao Giancarla. Prvi ukućanin koga ću nominovati je Ena, jer smatram da je u posljednje vreme nekako previše napeta i to mi sve deluje nekako onako isforsirano. Neki put je i preterano cinična i to mi izgleda onako već provaljeno totalno. Drugi ukućanin, Edin. Zato što kada se razgovara o nekim stvarima koje su, da kažemo, malo šire, on a priori u stvari zauzima neki gard i po svaku cenu brani svoju stranu, iako zapravo nije konkretno napadnut. Tako da mi to deluje sve nekako onako isforsirano isto. Šta druga, što znači, za jednog smo kraći, za jednog smo kraći. Sledeći ukućanin koga je veliki brat pozvao u ispovedonicu je Edin. Za jednog smo kraći, za jednog smo kraći. Prva osoba koju nominiram ove sedmice je Dalborka. Bez obzira na lične stavove svakog pojedinca, osoba koja nema hrabrost da iskaže svoj stav koji je kontradiktoran sa stavima ostalih ukućana, je moj najveći razlog da bude osoba koja će biti prva nominirana ove sedmice. Druga osoba koju nominiram ove sedmice je Giancarlo. Razlog je prost, dakle, u zadnje vrijeme me dosta smaraju njegovi monolozi koji su
koji već znam, dakle ne mogu da prekinem uopšte neke monologe. I Giancarlo, iako je dosta, dosta zreo, nemoguće je ukazati na grešku. Dakle, imam osjećaj da pojedinci u ovoj kući sve znaju. Dobro, imao on je pričao 24 sata, baš uspio nam ispričati 17 puta da je glumio porno filmu. Da. Ne, nego da on pravio porno film. Da. Pazi, oni se to vama pričao, ja nisam čuo ništa. Ja sam čula. Nije, ja nisam čuo ništa. Ja dva. Znači, pa nije htio vas dvojicu da jebede. To sam zubo persala. Pa žalfio mi spira. A žiga unutra u glavi. Pomoći će ti bez obzira. Kakva žalfija, ja to. Nije mi ni za usta pomogla. Pa šta pričaš, šta pričaš, kako nije pomoć? Pomogu ja pričati, sa onim i bez onoga. Ne ti boj, ima. Ovo će sad biti teško već. Prvi ukućanin koga nominujem je Giancarlo, koji svih prethodnih nedelja. Najmanje bi mi falio da ode i ne leži mi nešto. Baš. Posebno od kad su došli novi ukućani, ne sviđa mi se to drastična promjena ponašanja njegova. To mi je malo detinjasto za njegove godine. A drugi ukućanin koga nominujem je... Ujebate, sad koga drugog da nominujem? Nominovat ću Jadran. Zato što, stvarno, evo sad najiskrenije, kako vrijeme prolazi, ona je meni jako draga. Jako. Ali čini mi se da bi njoj jedinoj od ostalih laknulo kad bi izašla napolje. Veliki brat je po azbučnom redu pozvao Ivana u ispovedonicu. Prvi ukućanin koga novinujem je Nikola. Razlozi su opet isti. Provokacija, kontriranje, nesaradnja u zadacima, lenjost i tako. Eto, dakle, nastavlja sa svojom ulogom. Drugi ukućanin koga nominujem je Ena. Razlozi su, da kažem, razmaženost, ponašanje kao u hotelu. Dve osobine koje podnosim, jedino kada nisu zajedno u istoj osobi, su bezobrazluk i glupost, odnosno nerazmišljenje. Jao, Nikola, čupaš mi. Tačno, lako s malo pozdrav. Pošto je Ivan ispuzao iz ispovedonice, veliki brat je pozvao Jadranku. Bilo bi ti se ono bez veze u jednom tonu. To, Ivan. Nemo jagon, daži ti. Kakvi skokovi, kao pan šumski bog. Aj! O, blesirne. Lupi mu šamarčinu, bre. Sad u sredinu ti sledi udarac. Još kad su me mislili. I dalje nominujem Nikolu, on je prvi. Iako se dosta bolje slažemo, još uvek me... To je jedini čovjek u ovoj kući koji me nervira i to jako, jako. Mislim da je dovoljno to. Drugi ukućan... Da. Drugi ukućan je Giancarlo. Lično ja i Giancarlo smo od početka se jako lepo slagali i dalje se lepo slažemo, ali moram nekog da izaberem i krenula sam od najstarijih. Jer na mlađima sve to ostaje. Briši, briši. Posle Jadranke, red za nominovanje je na Nikoli. Sledica, druga majko mila, kao da si me rodila. On ne smije podešta. A da, on ne, usti gore. Evo, sad ću. Ovako, ja ove nedelje ne mogu da nominujem Jedinke, nominovat ću tajnu grupaciju pod imenom Kačamak. Zato što sam imao tu sreću da čujem jedan razgovor u nedelju večer, kada su... Dva ukućanina mislila da sam ja zaspao. Članovi te organizacije su Ivan i Giancarlo. Prvo sam posumnjao na Giancarlo kada je rekao da kada je Marko otišao, ostalo nas još 7, a nas je ostalo 8. Mislio sam da je pogriješio.
ali u nekim razgovorima sa Ivanom primijetio sam da on stalno ponavlja sedam ukućana. I te noći je rekao kako je ostalo njih sedam. Pri tom su oni pričali, možda sam se ja istripovao, možda i nisam. To jeste vi sve zaključiti kad pogledate snimak. Od nedelje večer kad ja tobož spavam, a oni pričaju. Oni su pričali o tajnoj organizaciji Kačamak i kako stari Kačamak ostaje u neke grumuljice. Ja sam sebe prepoznao u jednoj grumuljici, u drugoj Marka, koja je otišla. I tako. To je moje viđenje tog problema. Dakle, ukućeni koje nominuju su... Ukućeni koje nominuju su Ivan i Giancarlo. Veliki brat je pozvao Sanju u ispovedonicu. Reci ime prvog ukućenina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Prvog ću nominovati Giancarla, zato što sam s njim... Nismo na istim talasnim dužinama, to je jedini razlog. Reci ime drugog ukućenina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Nominovaću Draganu, jer smatram da će njoj moja nominacija najmanje škoditi. Smatram da je niko više neće nominovati jer ona je super devojka i mislim da joj neće škoditi moja nominacija. Reći da vas pozivam Savu u ispovedonicu. Savo, govori veliki brat. Kirite i cipele. Zapinje. Ko je ovo sprovo? Noškama, ja. Prvi ukućanin koga nominujem je Ivan, drugi ukućanin koga nominujem je Nikola. Ivana sam uzeo zato što do pre 2-3 dana sam bio 100% siguran da ću Ivana uzeti iz prostog razloga što nismo imali kontakta nekog velikog. A Nikolu, Nikola je strašno korektan, ali ponekad izbije iz njega glumac. Ne znam da li se to primećuje baš preko ekrana, ali... eto, iz tog razloga, čisto zato. Možeš, ja sad... Da li si ti moja Laura Bić? Da si ti dva dana želim. 13:31. Sanja je u ženskoj sobi. Trpuješ tako pogrešno. Dozvoli da te parapsiholozi sjebu. Niko ti ne fali. Kaži samo sebi, niko mi ne fali. I zdravo. I bojim se za ono što sam ti pričala. Ne bojim se. Ma, ne boj se, ne budu. Strpi se, Boze, zamisli da si osuđena na 15 godina. Što bi ti onda bilo? Saki. Šta je bilo? Ništa. A? Ništa. Šta je bilo? Ne mogu da se izveniram. Šta je bilo? Pa šta ti je, Vidije? Pa šta se plačeš zbog toga? Pa kosa mi je sva tršava. Pa Sanja... Pa je smešno tebe, razumeš, meni nije. Pa meni nije. Pa eto, to me jedino može iznervirati u životu. Pa ne može neko da ti izvenira. Pa ne može, brala je, to napred ne može niko. Razumeš, ni u salonu mene feniraju. Pa ne mogu tim fenom, nema onaj dodatak uski. Sva je trša. A što feniraš ti uopće? Pa šta da radim, da pustim onako čupavo, neću. Ja volim ravnu kosu, plavu kosu i kraj. Dobro znam, aj, dobro razumijem te, frizerka si ti... To ti je, mislim, picatna. Razumeš? To je jedino u čemu si picatna. E, pazi, ajde ovo nazad. Ja to ne vidim. Nemam nazad ugledala da se pogledam. A šta ti pogledam? Pogledaj kako je tršava, razumeš? Nije mekana. Jeste ona mekana, ali je tršava, razumeš? I misliš da je to zbog fena? Pa nego zbog čega. Ja se s tim četkama feniram kući. Ne pustim ni u mom salonu da me drugi fenira to napred. Nazad pustim. Ali ovo napred ja moram da isfeniram, kad me u salonu nigde ne znaju isfenirat. A šampon svojim šamponom pereš? Pogledaj ovo, ja ovo nikad nemam kad se feniram svojim fenom.
toliko je jak i toliko jako duva da se spusti i ispravi sam bez feniranja. Zalizak drugčiji ne možeš taj. Pa ovo ti, dete, jeste treniranje živaca, što ti? A ne može mi neko nad kosom trenirati živice, nije treniranje živaca tako što ću ja spalit kosu. Kad znaš to, napravi sebi neku frizuru, a da ne moraš da treniraš. Ne možem, ja, ovako mi je kratko kosa, razumeš, ovo dugačko je samo dugačko, 5 laka. Da je kao luk, da je nešto kao duže. Razumeš? A da raščupaš nekako ovako, da kao što ne, si tamo i zašto? Pa to je drugo što ne voliš. Ne volim da raščupa, ja da budem fenirana, ja spolna tu četka. A ne mislim zbog tebe već, ali nemaš drugi izbor. Znači nešto smisli, drugo. Ne da smišljam, ništa, idem kući. Kući ne moram da smišljam, idem kući najlepše. Ne moram da se nerviram, uvek sam isfenirana. I čao. Jel tako, tako? Pa ja sam mislila da si ti mnogo jača. Ja jesam jača, ali ne dozvolim. Šta, kosa mi se upetlja, onda ovo ovde spalim, osjetim kako mi kosa miriši. Još sam plava. Nikad dugačku kosu neću. Zato ti kažem da ne feniraš ovde, razumeš. Misliš da ja neću biti drugi plan, znaš već kome i šta? Pa ako je bio iskren, nećeš. Treba da budeš srećna zbog tih osjećaja, ne tužna je bot. I da misliš sve u negativnom smislu. Taj promijeni ugao je bot. Ja se ne osjećam, ljudi moji, kad se zadnji put ovako potrebno. A šta je bilo, mačkice? Pa ne mogu ovo da sem. Pogledaj na što mi kosa liči. A što plačeš, zbog fena? Ti si lepa devojka i sa... Sredit ćemo, ajde. Sve to stoji. Ali, mislim da će ti ovo bolje ići. Ima nešto što... Jedno... A mogu da ti kažem nešto? Ti se meni sviđaš tako da ga jesi. Nemoj baš da se menjaš. Pogotovo sa crvenim kućiju posle palakanja. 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 19 i 18. Veliki brat je sve ukućane okupio u dnevnoj sobi. Kako je zapalio? Veliki brat poziva sve ukućane da se okupio u dnevnoj sobi. Hajde, hajde, da nam javne koja minira. Čujemo rezultat, hajde. Znam da li da perem stvari, jebote. Hajde, Marla. Pizdeću. Ovdje, ovdje dođi. Kako je skočila sa onog zapalinđa. Vidi, jedina, vidi ga. Neka, neka. E, pa ne mori me. A tu palila. Pa nije, ovo smo već gledali, hajde ne. Bez noge ovdje. Moj sav. Tako će tu. Rečenice ne mogla sastaviti. Kao ju, kao ju. A kad je ušla prvo večer, znači upoznavanja bio jedan pokret, ono neko znam, to je. Kada? Pa evo viš da zaboravljaš. Kad sam došla, znači, znači više nisam svesna svoj pokret. Hladna. Ne mogu. Pazite na mene. Samo ti mala... Veliki brat poziva sve ukućene da sednu u dnevnu sobu. Seli. Ukućeni, nominovani za izbacivanje iz kuće ove nedelje su... Giancarlo. Mesec dana ih je od kopar. Nikola. A da čuš? Ko bi mogao biti? Ajde, aj ne više. Kaj? Ja sam dosada nešto. E, smar. Veliki brat obaveštava ukućane da je nedeljni zadatak palkova mreža završen. Jesmo prošli. Veliki brat poziva najbržeg od troje novih ukućana da dođe. Od novih! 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 Ti si krenula! Ne, ne, ti si nova, nisam razuma dobro. Aleksandra, time što si prva stigla do ispovedalnice, odabrala si sebe za jedan poseban zadatak velikog brata. Da čujem. Svesna si da si kao ukućanin koji je započeo svoj boravak u kući velikog brata na pola puta do kraja,
u mogućnosti da, ako pobediš, osvojiš potencijalnu nagradu koja iznosi polovinu od ukupne nagrade, dakle 50.000 evra. Međutim, Veliki brat ti nudi mogućnost da se ravnopravno sa svim ukućanima boriš za pun iznos nagrade, svih 100.000 evra. Aleksandra, Veliki brat ti je pripremio jednu tajnu misiju, koja će te, ako je uspešno izvršiš, dovesti u poziciju ravnopravne borbe za celu nagradu. Od ovog trenutka ti postaješ saboter zadatka koji će Veliki brat davati ukućanima. Svaki uspešno sabotiran zadatak doneće ti potencijalnih 10.000 evra. Dakle, ukoliko uspešno sabotiraš jedan zadatak, ukupna nagrada za koju se boriš će se uvećati za 10.000 evra i iznosit će 60.000 evra. Niko od ukućana ne sme da otkrije da si ti ta koja sabotira zadatak. Na tebi je da budeš umešna i lukava saboterka. Onog trenutka, kada te neko od ukućana otkrije kao sabotera, tvoj zadatak prestaje i te nedelje ćeš automatski biti nominovana za izbacivanje iz kuće Velikog brata. Fond nagrade za koju se boriš će se zadržati na iznosu koji je bio pre razotkrivanja da si saboter. Tvoj zadatak je tajni, što znači da niko od ukućana ne sme da zna za činjenicu da si na tajnom zadatku. Da li su ti tvoja uloga i zadatak jasni? Jesam. Aleksandra je u ispovedonici prihvatila ponudu da sabotira zadatak Voda života. Potom joj je Veliki brat rekao da pročita zadatak pred svim ukućanima. Rezervoar sa vodom smešten je u dvorištu. Problem je što je rezervoar probušen na dva mesta i voda života ističe. Ukućani, vaš zadatak je da u narednih 36 sati ne dozvolite da se nivo vode u rezervoaru spusti ispod nivoa obeleženog linijom. Da bi u tome uspeli, morat ćete u svakom trenutku da svojim prstima i rukama začepite rupe na rezervoaru kako voda ne bi isturila. Pravila su sledeća. Zadatak traje 36 sati. Tokom trajanja zadatka, pored rezervoara, će uvek biti dvoje ukućana i samo oni će u tom trenutku čuvati vodu da ne padne ispod crte na rezervoaru. Svi ukućani će se, dakle, podeliti u parove koji će u smenama čiju dužinu trajanja sami određujete stajati pored rezervoara. 11. ukućanin će biti rezerva koja će uskakati u svakom trenutku kada nekom od ukućana tokom njegove smene zatreba pauza. Ukućani će se sami podeliti u parove i odredit će tim kojim redom i posle koliko vremena će se parovi smenjivati u čuvanju nivoa vode u rezervoaru. Ukućani će biti posebno opremljeni za ovaj zadatak. Čizme i ovo ono. Veliki brat je obezbedio posebnu uniformu i opremu prilagođenu uslovima ovog zadatka. Parovi će pre početka svoje smene biti spremni, obučeni u uniformu i sa svom potrebnom opremom da preuzmu čuvanje rupa na rezervoaru. Zadatak počinje onog trenutka kada Veliki brat oglasi početak. Imate 10 minuta da se dogovorite koji par će prvi započeti čuvanje nivoa vode u rezervoaru. Trenutno su rupe na rezervoaru začepljene čepovima. Prvi par će otkloniti čepove sa rupa rezervoara i do kraja trajanja zadatka čepovi ne smeju biti vraćeni u rupe, sem ukoliko Veliki brat ne kaže drugačije. Od tog trenutka počinje da teče vreme za izvršavanje zadatka. Ukućani mogu da koriste samo svoje šake u zagradi prste i dlanove da zaustave curanje vode iz rezervoara, to jest ne smeju da koriste nijedan predmet da zapuše rupe. Najmanje dvoje ukućana mora biti pored rezervoara u svakom trenutku sledećih 36 sati. To jest sve dok Veliki brat ne označi kraj zadatka. Svi ukućani moraju da učestvuju u zadatku. Ukoliko sačuvate vodu, sledeći nedeljni zadatak krećete sa 20% većim budžetom. Ukoliko ne uspete da sačuvate vodu, sledeći nedeljni zadatak krećete sa 20% manjim budžetom. Takođe, Jadranki,
će u tom slučaju biti do daljnjeg zabranjeno da kuva i daje bilo kakve savete oko spremanja hrane. Čuvajte vodu u životu, veliki brat. Ček, sad mi reći samo nešto. Da, to što si razumela, bit će ti zabranjeno da kuvaš. Ne, ćeš moći da kuvaš i da daš bilo kakve instrukcije. Znači, sedat ćeš tu i jedaš ćeš ovaj, specialitet kuće. 19:42. Veliki brat je u ispovedonicu pozvao dvojicu ukućana koji su odlučili da započnu izvršavanje zadatka. Govori veliki brat, Ivane i Đantaro, vreme je da krenete na izvršavanje zadatka. Čekaj bre, Karlo. Nekad me otkova župnog piva, ja bi držala i zubima i udaci. Karlo! Moraš drugu rupu, ne smije da iscuri voda, razumeš? Odmah ako izvučeš da uvaciš. Pa dobro, nema veze, to ćemo da uradimo. Na. Rukavicu stavi, ali? Znači, kao rukavicu, pa znam. Sad ću da vidim kako to ide. Pa stavi rukavicu. Iscureće odmah, ne smije da se smanji nivo. Znači, meni već sad u ovome vrućina znojim se. A, dobro, ja sam mislila da ti ne bude hladno. Ne, možda ću sobe. Da držim čak bez ono. Da. Aj, baš da vidim kako to ide. Možda ću držim samo palce. Da. Kapiraš? Da. Sedni. A? Morat ćemo sedimo. A? Sedniš. Kako god. Ah. Kako će držiš iz sedećeg položaja? Pa ovako. Ajde, prvo ću ja da izvadim. Gledaj sad kad krene da prska. Otvaramo sezonu, ajde. Ajde. Ajde, to je posljedno. Iha! Palac, bolje bez rukavice, puštaće ti vodu. Da, bolje bez rukavice. Gde ćeš bez rukavica, bre? Bez rukavice, čoveče, palac bolje prijanja, razumeš, šta sat vremena, to je smešno, bre. Okreći ga. Vidi ovo, s rukavicom. Vidi kako ti pušta. Dobro. Curi ti dole malo, e, znaš, meni ne curi ni kap. Dobro, skidam, popušta. Bez panike. Pa ako vi budete ono, naš, se manje trudile, a može, bez problema, palac zapuši. Pa bilo ko od ukuća, kažem tebi. Ne, u redu je sad. Sad je u redu. I ovde možda ga pridržavaš ovako, razumiješ? Ali nije lako, da. Pa znaš ti koji pritisak mi sad držimo? Ovde imaš... Ovo je voda života, da. Jedno 40 litara. Znači to može da spije, znači to je zdravo. Ma nikakav pritisak, brate, Ronin 3 metra. Pa da. Moje bubne obne, znaš. Sad vreme. Je prošlo sad vremena? Evo, prošlo je sat vremena. A, nije. Nije prošlo sat vremena. Nije ni sat vremena prošlo. Pomerio sam crtu. Kako sam uspio da pomerim crtu? Nisi ti pomerio to iznutra. Jo, da. A šta, ne smije da padne ispod te crte? Da, pa uspećemo. Pa, vrate, vidi šta su nam oni dali. E, pa ovo je stvarno ono mizerija, znači da nam isteče cela voda. Pa da. Nizak je nivo, pošto smo inače loši u zadacima. Da smo super, bilo bi ovo. Malo. Glasajte za ukućanina koga želite da izbacite iz kuće ove nedelje i učestvujte u telefonskom kvizu Veliki brat. Ukoliko tačno odgovorite na postavljeno pitanje, imate šansu da osvojite 100.000 dinara. Pozovite i glasajte. Da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Giancarla, pozovite 0780112209. Za sve informacije posetite www.velikibrat.co.ju. Glasajte za ukućanina koga želite da izbacite iz kuće ove nedelje i učestvujte u telefonskom kvizu Veliki brat. Ukoliko tačno odgovorite na postavljeno pitanje, imate šansu da osvojite 100.000 dinara. Pozovite i glasajte. Da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Giancarla, pozovite 0780112209. Za sve informacije posetite www.velikibrat.co.ju. 21:06. U dvorištu su Giancarlo, Ivan, Daliborka i Aleksandra. A šta ona kao nema tamo jagru? Nećeš tim prstićem moći. Moći ću, s ovim sam probala. Stani, mali, bre, beži, bre. Beži, bre, iris iz kamena.
Stop, ljudi. Jel, bre, mala, ti još da se biješ, bre, sam? Pa ne, nego ti nisi za mene, koji je kurac. Alo, nemo da psuješ, bre, ti stanite, ovde predamnom, bre, razumeš? Prstić, znači, zalučiš mi mok. I mene, mala. Kao i uvek. Kao i uvek, razumeš? Ona je devojka, ali... Ajde! Ko zna koja to je reinkarnacija? Ovaj! Pusti je, brate, Ivanko, veruj, bre, vidiš da to boli, bre, veruj, bre, razumeš? To isto ko meni da daje. Sad! Evo, vidiš. Idi, menjaj! Idi. Jao. Curi. Ne curi, ajde. Da, znači, menjam brzo. Ti se ne loži. Jesi, ili na koga se ja ložim, molim te, ja. Pa ne loži se na prst. Ko se loži na prst, bre? Sve se loži na prst, ja volim konkretnije stvari, bre. Znaš čemu je faza, što nema šanse da stoji prst? Unutra. Ko nema šanse? Što je temperatura? -5 unutra. Pa dobro, u rukavicu, pa ovo ona, pa će da bude, nema veze. Čini ti se, ti si samo zivogrožljivo, razumeš? Beži, pomeri se. Šta ja da se pomerim, razumeš, da će ga pustiti to, prstenac, tako je. Sad moram da se opet lagana. Pipnje ova. Pa nema šta, pa i meni su lade ruke. Koji ti je, brate, šta ti je? Koji ti je, brate, šta ti je? Ruko na usta, bre. Kad smo već kod toga. A? Kako mi stoji ovo? Do jaja. Žišće? Dacu, boli te dupe, trči dok možeš. Bolje da spavaš za svoje vreme nego što trčiš. Sadena hoće onu jaknu, brate, koja je za čoveka od 2 metra. Ne može, zato što ona skroz... Nije ovo ostavljeno za žene, nego ste vi uzeli bolje, razumeš? Ovo za žene? Vidi ko te gleda. Gde si, Edvine? Oho, Edvine, moj mali. Samo se ti pripremaj dobro. Jepo, mamo. Ti si preko brojna, čuti. Imaš samo povremeno malo prstenac, ono iskusno. Da, sad dok ne dođe Nikola će da mi popije mozak. Nije njima da ga smenjuješ svaki 5 sekundi. Znam. Znam, to ti kažem. Što ti se samo tiče, vješ mi. Ajde sad izračunamo, kaže žena na 2 sata, ma nema šanse na 2 sata, ljudi. E, pazi, ja mogu, ali oni neće moći da izdrže, o tome se radi. Ja sam pre neko veče, je bilo prošle nedelje ono igrane na ono postamentu. Popadali su u roku od pola sata. Bolje da izdržimo, razumeš? Ja sam 8 sati igrao non-stop, razumeš? Sa jednom pesmom, teo sam da bi dovolj prezušio, razumeš? Moram da promenim prezum. O, brzo! Biću najbolja kad završim zadatak. Svi ćete teti kod mene da dođete. Svi ćete teti kod mene. Izvini, ne, hvala, razumeš. Mislim, ja gotivim ono ja, razumeš. To s prstima, ono, vrlo sam vešt, ali... Dođi da vidiš, brate. Kako mala ono menja prste, ono... Brate, iscure će mi voda. Ajde, požuri onda! Stvarno. Evo, skidam. Jo, Bože, kako mi je žao. Opite se ljutiti na mene. To je 5 zadataka. Pomeri se da promenim brzo prst. Beži. Pomeri se, Ena. Gde? Tamo. Da to tako prska. Daj. Daj. Ja sam se sva ispolivala. Ovako je mnogo lakše, ali ovo je nemoguće izdržati. Znači da ti stoji prst unutra. Jedino ako ovako mrdaš. Ide u pičku, materinu, kurac. Ajde, Nikola! Nikola! Ajde! Pa smrznuće se. To takva mašćina. Pa dobro, pa nije puno. Vidi, ovo bubica mi se pogvazila. Pa da neće riknuti. Ne, to curi od dole, ne trebuj se to. To što čuješ, a dobro, to tebi curi, ali meni je to što čuješ, to curi od dole ovo. Dođi samo da mi jaknu zakopčaš.
Nikolaj, požuri. Aj, dođi. Da, pa ne mogu da ti spazim. Imaš pu... Pa, da sam ti tri puta rekla, molim ti, izađi za kopče mi jako. E, možeš sporije malo, a? Ajde, da mi zakopče jaknu, može, ne gubi se. Jel možeš sporije? Jel možeš sporije? Ajde, obuci odmah drugu, ne vredi ti, Nikola. Dobro, maksi. Može se maći. Jel može tako? Ovako mi je, ne mogu, ušiću se. Dobro je ovako. Dobro. Stoji, kaži prst. Nemoj, Nikola! A? Hoće da ti uđe bez rukavice. 22 i 21. Mi smo trebali Nikolu postaviti za 11. Pa da, na kraju. Ali ne bi on hteo ništa da radi od toga. Pa ne mora. Tek to ne bi. Mi bi se žrtvovali sat vremena. Tek to ne bi bolelo, bi ga baš dupe, znači taj bi zaspao i... Ali ti ćeš otići, značiš da... Šta? A skontavili bi se nekako, da ga ne zivkamo i ništa. 21 u ladnoj vodi. Ajmo, ajmo. Spreman se. Ostao što ode onda. Ajde, pomeri, stani ovako. Nemo me zibavati. Evo ti, brzo, ajde. Neko te posmatra, ua, ua. E, ja dok sam pronašao ovaj metod, sve mi je točilo. Neko te stalno gleda. Toči ti ludilo. Alo, toči ti, pa ja vidim sve da ti toči. S ove strane. 23.04. U dnevnoj sobi su Dragana, Ivan, Sava i Giancarlo. Evo, ne mogu. Vidio Savo kakav mi je vrat, još na glavu da stojim. Mm. Čakaj. Ma nije, nismo se morali, nego bi glupo je. Nego ćete se smrznuti, razumeš? Nije hrvat. Da budu smjene jedino brži. Pa ajde, ja ću, evo, ja ću mu letati, razumeš? Zato nećeš mislim, neću ti, mi nećeš ja... ti. Sačekaj da ti kažem. Neću puno da izostajem iz zadatka, zato što ću ti možda si. Ja isto da pravim grešku tako, ti razumeš? Ti si vođa najbolji. Sačekaj da ti kažem, znači moram ja da učestvujem, piše da sam ja u pauzama, znači verovatno da se zahteva da imate pauze. Kad bi se vi smenjivali na sat vremena, na stačno sat vremena, ja ne bi ni imala nikakav posao i ude u ovom zadatku. Možda da pomogneš malo da budeš, da uzmeš udija. Ja moram isto, ja moram svakom da uletim bar 10 minuta pauze, hoćeš razumeš? Hoćeš da mi pomogneš malo? Ako to ja. Od ovih ovde neko zatraži. Ne? Hoćeš li da mi tako pomogneš piše, malo? Tako piše, Mila. Da. Dođi po ljubu, obrazi. Ne, pomoci. Ne piše ako zatraži. Piše da ja u pauzama ulećem. Znači, podrazumeva se da pauza mora da kad, bude. Kad ovaj ovde zatraži pauzu, ne, ti ga... Aj, uzmi pa pročitaj. Svi ukućeni moraju da učestvuju zadatku. Pročitaj onaj deo za pauzu, ajde. Pa to. Ajde, pročitaj. 11. će da uleći u pauze. Kad neko od nas zatraži pauzu. Tako piše. Jedine, nemoj me, znaš ono, sve može, ali nemoj praviti glupavu. Nije ni bitno, pa to je, ovo je šala, ljudi, ovo treba da se malo zezamo. Pa nije bolje da je ugradila koji gram mozga, razumeš, nego silikone. Vi odlučujete ko će napustiti kuću velikog brata ove subote. Iz Srbije, da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Giancarla, pozovite 0780112209. Iz Federacije BiH, da izbacite Nikolu, pozovite 0962223307. Da izbacite Giancarla, pozovite 0962223309. Iz Republike Srpske, pozovite 0925901003. Da izbacite Nikolu, izaberite opciju 7. Da izbacite Giancarla, izaberite opciju 9. Iz Crne Gore, pozovite 0457375775. Da izbacite Nikolu, izaberite opciju 7. Da izbacite Giancarla, izaberite opciju 9.